Pronaći domaćinstvo gospođe Milosave Grozdić u Žagubici bio je krajnje jednostavan zadatak za našu ekipu, jer nije bilo prolaznika koji sa osmehom na licu nije prokomentarisao da je nedavno snadbio domaćinstvo nekim od delikatesa iz njenog slatkog programa i uputio nas u pravom smeru. A poslovna priča ove vredne dame počela je pre 15 godina sasvim spontano na Crnom vrhu. S obzirom da na planini nije imala prodavnice na svakom uglu, kad bi se njenim dečacima prijelo nešto slatko, ona je kretala u potragu za šumskim voćem i u kombinaciji sa šećerom stvarala poslastice po kojima je sad nadaleko poznata. Dugo godina sam to radila kad sam negde krenula u goste ili recimo išla sam sa sinovima kod lekara, nosila na poklon, tako nešto, svi su bili oduševljeni i tako je mene ta ljubav privukla danas, sutra, da što više to napravim, da imam za svakoga po nešto. Krenula je to i prodaja, zavolala sam taj posao, videla sam da može da se radi, da se zaradi. Da se dobar glas daleko čuje, vrlo brzo je uvidela glavna junakinja naše priče. A da bi opravdala očekivanja kupaca i svake sezone izvukla najviše, vremena za predah nema. Prikupljam šumske plodove, ovde kod nas isto Crni vrh, gore Beljanice, naše planine su pune tih plodova. Da krenemo od proleći, kopriva, pa maslačak, pa cremuš, to se sve obrađuje u džemove, u sirupe, u turšije, kuva se, bari se, zavisi se od ploda. Posle ide, kasnije nam dolazi šumska jagoda, tako da od proleći do jeseni, uvek kako koji plod stiza, svaki put ima šta da se radi, nema odmora. U sezoni prikupljanja plodova, priznaje nam gospođa Milosava, najveći izazov je opredeliti se kuda prvo poći, jer su Homoljske planine nepresušni izvor. Svaki dan ujutru pravim planove na koju ću stranu da krene. Svaka teritorija ima svoju vrstu plodova gde uspevaju i gde se nema svude isto. I tako da ja imam par žena i znam koju šta treba, one polazu, beru iza njih, beru iza mene. Čizme, rukavice, zavisi po potrebi, gde ima potrebe, tako se i oblačimo. Marama na glavu ili šešir ili ništa, zavisi od vremenskih uslova, ali nemamo strah, nemamo ništa. To kao kad, recimo, kad izađeš u kafiću na piće, isti osjećaj imaš. Za nas koji smo navikli u šumu. Da bi obogatila ponudu i vratila na trpeze pomalo zaboravljene ukuse i mirise, naša sagovornica sa suprugom se odlučila za uzgoj starih, autohtonih sorti šljiva. To je šljiva ranka, moravka i čitlavka. Ranka je najbolja za rakiju, moravka može i rakija i pekmez, prvo džem, a čitlavka je lepa za pekmez, ona i za slatko. Ona se lepo ljušti, lepo se vadi kočica, čvrsta je, ukusna. To su prve šljive u našem kraju koje odgovaraju ovo podneblje. Mraz, kasnije cvetaju, ne traže prskanje i sve se radi sa 10 prstiju. Mi njih ne mlatimo da bi na jedan put se, nego koje kako uzrevaju u 2-3 navrata. Pretresemo, pokupimo, pa prođe par dana, pa u drugi krug, u treći krug završni deo. I zato je rakija i pekmez slatak, jer kako one zredu, tako ne skupljaju se zelene. Sve što se proizvede od ovih šljiva jako je traženo, ali pekmez od čitlavke posebna je priča i retko kad je na stanju, s ponosom priznaje gospođa Milosava. Ja to pravim na starinski način. Šljivu pokupimo kao ovo sada što radimo, operemo, očistimo od kočica, sutra dan stavimo u kazane i tu kuvamo sa drvima, ložimo, mešamo sa drvenom lopatom i pri kraju doda se malo šećera. On se dosta ukuva, ali ne meljemo, nego stavljamo celu šljivu ovako, razbijamo, vadimo kočicu, taj mi pekmez traže mnogo. Jednake simpatije osvojilo je i slatko od dudinja. Ja sam, ajde jedne godine da probam, pošto ja volim da jedem dudinja, ajde da probam da skuvam slatko. I uspela sam u tome, skuvala sam jako, jako zanimljivo i lepo slatko. Prosto nisam ni ja verovala da ostaje ceo plod i da ima takav ukus i čak da bude i lekovito. Kad sam izašla sa njime na sajmu, bio je bum. Stvarno, svi su bili oduševljeni, stvarno ima specifičan ukus.
Gospođa Milosava Grozdić žena je koja je svojim entuzijazmom uspela da pokrene i druge vredne dame iz Žagubice i osnaži njihova gazdinstva prodajom delikatesa sa Homoljskih planina. A pored toga je i veliki borac i humanitarac koji akcijama koje pokreće ne čini život slatkim samo kupcima proizvoda, nego i onima kojima novac od prodaje odlazi. Te ne čudi što se njeno ime i domaćinstvo u opštini Žagubica sa ponosom ističe.